Pozdrav Saša, da li može pitanje za gospodina Petrovića? Može. Naime, čitao sam u Bibliji da će pred sam kraj čovečanstva prvo nestati ili drastično smanjiti se životinski svet, pa zatim biljni, pa onda sva pijeća voda i tako dalje. Šta misli Miroljub o sadašnjim požarima u Amazoniji, Sibiru? Da li je to možda počelo odbrojavanje, pošto nam je životinski svet skoro nestao? Hvala. Nestao životinski svet. Nema više ni vukova, ni medveda. Pa nestaje. Znači, prvo nestaju životinje, pa biljke, pa voda. Pa tako je, životinje, biljke, voda. Znači, prijatelju, nemoj ti da se baviš kako svet propada, nego priši negde na selo, da imaš komad zemlje, malo šume, za ogrev, izvor vode, za piće, malo zemlje da proizvedeš hranu, a svet propada, pa propada. Šta će prvo da propade, nemoj ti to time da se baviš. Čovjek prvo propada, pa kad čovjek propadne, onda sve ide za njim, kao što vidiš. Nemoj ti da propadneš. To je to.